I pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite, ponovo igramo stari Minecraft. Vidi paukova ima. Kao što se sjećate u prošlom videu, našli smo zombije, ali nisu znali da ima i paukovi, tako da sad ćemo napravimo mač da ih ubijemo. Pa. Obavezno lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal. Ako hoćete još da gledate ovo, pišite mi u komentarima da li želite da prekinem da snimam kako se zove ove stare verzije ili želite da još snimam kako se zove Minecraft stare verzije. Evo ga pauk. Čekaj. Pošto nemam šta da jedem, ovako ću da ga zatvorim. Čekaj, može on da se penje gore? Šta mislite? Ili ne može? Joj, pa on je baš jak. A kako ja da se healam? Evo ga tamo još jedan, ajmo da ga ubijemo. Čekaj. Ajde, dođi majmune. Vidi što beži. Dobro, nije nas nijednom udario, ali problem je što ne znam kako da jedem. Znači to je problem, ne znam kako da se nahealam uopšte. Ali ne veze, skontat ćemo mi to nekada. Samo da osvetljamo ovdje još malo. Slabo rade ove baklje, ali sad će dan još malo. Ajde da vidimo da li mogu da napravim štab za pecanje. Da li tad postoje? I naravno da nije. Ribe ne postoje. Tako da, ovo će bude jedna od najtežih verzija koju sam ja ikad zaigrao. Ali stvarno vam kažem. Stavim samo čas, treba mi options, kontrole. Vidite, inventory mi se uvijek stavi na, ne bre, na i. Treba na i da bude. Radi. Nervira me što zvuk nema. Ali dobro, isključio sam onu muziku pošto mi ide na živce. Ona Minecraft Classic Launcher. Tako da, danas bi mogli nešto novo da pravimo. Nešto od kamera. Tako da, ajmo mi po kamen. Ja mislim će mi trebati još jedan pickaxe za svaki slučaj. Za svaki slučaj da prebrinem, da kako se da radi posle moram ponovno da ga pravim. Ima li još neki mob, još neka živoljka ili nema, očigledno da nema. Evo mi malo peska da skupimo. Da ga stavimo u pečnicu, da se pečemo, da napravimo stakla. Vidi, puče mi ova lopata. Evo ovako, ja mislim da će bude dovoljno 11 komada. Pošto glass pane-ovi verovatno ne postoje. Ovako. Može. Dobro je. Ovako. I napravit ću još jednu lopatu. Još jedna lopata. I još jednu sekiru. Evo ovako. To je to. Evo samo da dobijemo staklu, dobijemo staklu. Staklu bi mogli da postavimo ovdje. Ovako. I jednu ovdje. Za sada. Vidite kako lepo izgleda. Kako mi lepo izgleda kuća. Mislim nije nešto lepo, ali okej. Ajmo ovo drvo da pomerimo odavdje. Planirao sam da napravim jednu šupu, jedan špajz od kamena. Sad ćete vidjeti kako ću to da uradim. Iskreno, dobra ideja, pošto ovdje iskreno nema šta da se radi. Tako da idem ja po kamen. I nadam se ću nađem neke prasice i nadam se da će mi dropaju meso. Pošto, kao što vidite, baš sam gladan. Mislim, nisam gladan, nego nemam srca. Ili jednostavno ne mogu da se dobiju prasice. Možda mogu od nekog moba, mada čisto sumnjam. Vidite, tamo ima uglje još. Ajde po uglj da odem ja na brzinu, trebam ono zemlje. Imaju ovdje ovčice, mada od vune ništa ne mogu da napravim. Mislim, vuna služi samo za ove nove verzije, od 1.16. Da napravite milion krevet i idete da skupljate netherite. A ranije, kao što vidite, vuna nije ni za šta služila. Znate vam kad sam išao da skupljam
ugalj noću, ali nisam ga primetio. Nisam primetio ovaj ovdje, zato što je bio mrkli mrak. Tako da, ajde da skupimo ovaj ugalj odavde. Pošto će mi trebati uglja. I ja mogu sam da stavim ugalj tamo da se peče na staklu. Nema veze, posle kad se vratim stavit ću ugalj. Ali idemo da nema još negdje nekog uglja. Kao što vidite ima tamo gore, ali nije da mi baš da se penjem skroz uglja. Pa možda se napravi supa od ovih pečuraka. Možda mogu supu da napravim od pečurki. Ne seri da sam pećinu našao. Čekaj, mogu Aru da nosim? Mogu. I tu pogledajte, ovako je izdizajniran. Evo ga, Iron. Opa, vidi, ima dosta. Ja sam mislio da u ranije verzijama bila manja Irona. Mislim, kako se zove u starim verzijama. Što sam ja rekao ranije, vjerovatno. Dobro. 8 komada, super, super. Ajde ovaj ugalj od ovdje da pokupimo. Ovo će da bude super. Pronašli smo Iron. Sad, da li dijamanti postoji ili ne, to ćemo da otkrijemo. To mora da otkrijemo, pošto ja ne znam iskreno da li postoji ili ne. Ovo diorite ili šta je ovo? Ne, ovo je gravel. Hajde uzeo malo je gravela, što da ne onako. Malo da imamo. Tako. Idem sad da pokupim još onaj ugalj tamo što je na izlazu. Uglavnom našli smo Iron, što je fino. Nisam se nadao da ću nalazim Iron, ali super. I ugalj smo pronašli. Dobro, barem imaju pećine, pošto ja sam mislio da pećine ne postoje kako se zove ovim verzijama. U najstarijoj verziji. I nisam ni znao da postoji Iron, mislio sam da ne postoji ništa od toga. Znam da dijamanti ne postoje, to znam. Vidi ovo. Čekaj, pa ja moram da se opremim. Treba mi baklje. Evo ovako. Opa. Pa ovdje ima dosta toga. Ne znaš da trčim. Ne, ovo je običan hod. Ajmo sve da osvjetljamo pa ću... ovo je velika pećina. Ovo je velika pećina, mogu i kasnije se vratiti po nju. Naravno, pesak. Pesak, brati, na planini. Da, gdje to ima? Samo u Minecraftu. Čekaj, ovo je ugalj. Da uzmeš malo uglja. Ovo je inače druga epizoda i nadam se da će vam se svidjeti ova druga epizoda. Pa, ajmo da uzmemo još malo uglja. Sorry, sav ugalj će da pokupimo. Sav ugalj, jer kasnije kad mi bude zatrebalo neću se vraćam. Sad bi bilo lepo kad bi našli onu drugu pečurku. Onu drugu vrstu pečurke, onu brown, da probamo da napravimo supu. Pošto ne znam šta mogu da jedem sem supe. To mi sad padne na pamet nešto, ali probat ćemo. Vidi, pučevi pikeh, sve znao sam. Znao sam da, brate, da sam trebao da napravim još jedan. Nema veze, ajde ovako ćemo da skupljamo kola. Opa. Jepange. Promijenio sam Jordanke. Ajmo da se buildam gore. Da li sam kamena sakupio sam. Nisam toliko koliko treba. Sad ću da zastanem, da napravim jedan sto. Ja uvijek umislim ovo će mi klizi. Kad razumete me, ovako, na primjer, kada ću postavljam sve, ovako. Ali mora jedno po jedno, to je malo glupo. Ovako, šta mi treba? Treba mi iron. Dobra iron, ovaj treba mi pickaxe i to je to. Nemamo da se rušimo. Kako se sporo ruši ovo. Evo ga iron. Kasnije nešto.
Rekao, kasnije ću se vratim po još irona i po još uglja. Ajmo ovo da prokopamo kad smo već tu. Jer tu ima jedna velika pećina, tako da, ali ne mogu ja sad istražim skroz, tako da vratit ću se po njom kasnije. Mislim po irone, po ugalj, po rude, razumete. Sad ne znam da li mogu da se čentuju stvari, ja mislim da ne mogu, da nisu postojale tada knjige, mislim da su knjige dodate tek u prvoj verziji. Mislim da su tek u prvoj verziji, ali ako nađemo lapis, bukvalno nema svrhe. Pa ajmo ovdje da prokopamo ovo, pošto nam jako treba kamena. Sad šta ima u onom tamo pravcu? Sam tamo našao još nešto ili sam tamo zapravo bio? Nisam bio. I ovdje ima nešto. Boga mi. Dobro sam ja našao ovo. Dobre stvari sam pronašao. Pa ja sam već stek uglja. Ovo je ekstra. Ovo je ekstra. Mogu mi sad da izađem. Vidite ovo, čoveče. No tu još dosta se istražuje. Vidi, jedna ona pečurka. To je to, pronašli smo. Evo i ona pećina. Još pečurki. To je to. Vidi još! Sve ću da skupim odavde, sve. Sve što ima. Okej. Evo tu iron. Ili gvožđe, kako neki kažu. Vidim da se ove brown pečurke stvaraju u mraku. Što je... sad idemo kući i da probamo da napravimo supu. Ali malo mi je jedna pečurka, treba mi još jednu ovu crvenu da pronađem. Ajmo da tražimo sad još jednu crvenu pečurku. Za malo da padne. Dobro, znači da znamo da su nam pećine tu. Tu ovdje gdje smo uzimali ugalj. Pečurku gdje bi mogu da pronađem, verovatno ovdje u šumici negdje. Sad gdje? Pitanje je. Naravno neću da snimam ništa između epizoda, želim da svi... Nekog želim da vi sve vidite, ali sad idem kuću. Idem kući, pada mrak. Tako da, to je to od ove epizode. Hvala vam. Ćao.